Sve više imam flešane slike stana. Na prvom ja. Znaš, priča sam na osto počeo. Gdje više dva nema? Vidi, tri. To odvratno zvuči. Isto kao mogu i tri. Možeš i tri komade. Ali vidi. Ja, vidi. Ja. Četiri komade. Ne može. Šta sam teo za ti kaži? Sve više mi plaša kraj. Znači, bliže se kraj. Da. Meni sve više lagano u glavi jer sam te kraj. Da, ali vidi, ti kaži. Ja znam ti će sad kraj i nije sve. Te sam ću sve sve što mi nekako nije stresno. Dobro, samo te pitam. Sve stoje. Da. Super. Kako te danas obećao? Pa nema nas svi gospod jebe kako je. Baš tako su pravo. Ajde sad. Kunem ti se, pa ja ne bih provalila, ne bih tako mogla, kogod da mi sušunje, ne bih osjetila. Nemo, i ti meni, i ono to što... Ti meni, mutešom, ti meni drkaš i onda dođeš za sol i kažeš, on je ludo meni ovo, što ne kažeš čime mi pomoćeš, onda se... A, brate, ja kad spavam, ja ne znam šta može se desiti, jer ja spavam. Koga ti je pao? I na kraju kao slučajno ja spavam. Šta slučajno? Nemo me zajebavati. Šta sam slučajno spavao? Samo će to imati, sve će iznaći sam krevet, šta ti nije? Nema, pa ne može. Nećeš uraditi. To kurde, ja sam... Ja ću ti nas dogorim, da sam nek spavom, pa ću ja. Dođeš i mi daš muške papre i ja je slučno kažem, aha, šta se mora? Ja sam ti cijel mačin. Istuširat ću se. Neka. Ću doći bez prve. A što, što me jebaš? Što ja da počnem tebe da zajebam? Pa, brate, ti si mi rekao da uđem sa tečinom. Znači, ti ćeš stvarno da mi zoveš. Majke mi moj. Samo si ti zajebala. Pa što sam ja tebi rekao? Stvarno ću. Ali ti provaljuš ti mene tri puta prvi drndaš, ja ti odgovorim na tvoje. Ne, to mi drndam, to je ozbiljno. Pa što je da dođem na muški parfum? Ne kapiram. Kako ne kapiraš? Ne razumem. Nešto je bilo. Šta je? Pa bilo nešto. Kako možeš... Sad su čovjek koristi jake parfeme, prejake. Ovo, izvini, morate. I to će kroz vas da se zalagati. Mirna, mnogo si ti premazana, a ja nisam glupa. Ti za stolu možeš narodi ovaj... Ne, ja nisam premazana, brate, nego ne znam šta ti hoće mi kažeš kao... Šta ako dođeš, ja sam filmačija na parfeme. Ne kapiram, šta treba ti kažem na to? Mnogo ti mene zajebaš. Pa šta ti kažem? Brate, neću kontakt s njim nikako da znaš. Osi sam, ti to moraš da znaš. Kratko, jasno. Odeš od mene, pa radiš šta hoćeš. Pamire se, brukuj se, voli se. Jesi ti provalio? Šta? Ne znaš što ti kažem. Jesi ti provalio? Samo češko je. Neću, ne vjeraš. Brate, potpadaš me sve vrijeme. Ja te nisam potpadao. Kod radionice si me potpadao. Upušio oni pa sad. Ti si počela, si smrtaš sa mnom ozbiljno. Ti se igraš sa mnom ozbiljno. Ti se stulom možda da lažeš. A ti delujem kao da si igram. A ti delujem kao da si igram. Šta ti radim? Pa sad ovo što si rekao. Ne, ti si meni rekao šta ako dođeš mirišeš na parfum. Ti mene potpadaš. Šta treba ti kažem? I ja onda tebe drnem, ne ti mene.
Mnogo si ti namaz. Možda varaš narod? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Sve možda prevariš mene, ne. Baš si zajebao. Kratko sve. A jes? A jes? Jer ja znam isto. Ja, majko. Kako bre ti istinu znaš? Istinu, zelo. Zašto istinu? Ne, vidit ćeš. Progovori. Neću. Neće biti zajedno ako ne kažeš. Molim. Pošto ti meni kažeš... Ti meni kažeš... Ti me ostaje. Kažeš mi, znam cijelu istinu. Šta opet pričaš? Kao nećemo biti zajedno. Pa ti meni pričaš, znaš neku cijelu istinu. Neću. Ostavi za to, ako ćeš ne ostaviti. Kakvu istinu znaš? Kakvu istinu ti je? Čemu? Što lagunjaš ti za to, mažeš, mažeš, bajtljaš, vrtiš. Meme se razvaš. Ma ne, lupete gluposti. Izvini to što ti ja pričam iskreno. Hoćeš i sad da ti kažem, sve isto. Ja iskreno pričam. Ja tebi iskreno. Priče. Ja pričam iskreno.